Gledaoci Radio Televizije Mlava, dobro vam veče, dobro veče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Fokusiranje. Kao i uvek, trudimo se da budemo zanimljivi, ekskluzivni, mislim da ćemo ovaj put biti i jedno i drugo. I što se sagovornika tiče, a i što se mesta, lokacije sa koje vam se javljamo i obraćamo tiče, naime, nalazimo se u Velikom Gradištu, gradiću koji je dobro poznat svima vama koji ste gledaoci naše televizije. A prva asocijacija, verujem da je svima, naravno, Dunav, Srebrno jezero, Beli Bagrem, dakle poznato letovalište za ljude širom ovog našeg kraja. A sagovornik na temu, dakle, opštine Veliko Gradište i sve ono što je tu interesantno i zanimljivo je neko ko je zaista kompetentan za tu vrstu razgovora i priče, dakle, predsednik opštine Veliko Gradište, gospodin Dragan Milić. Gospodine Miliću, dobro vam veče i hvala što ste našli malo vremena i odazvali se pozivu da budete gost naše televizije. Meni je zadovoljstvo što ste vi danas u Velikom Gradištu. Zapravo smo mi vaši gosti, da budemo onako precizniji, nalazimo se u vašoj kancelariji. Hvala i vama na gostoprimstvu. Gospodine predsedniče, susedne smo mi opštine na neki način, komšinske smo, tu smo negde blizu, ali ipak za one koji možda ne znaju neke najsitnije detalje, ja bih vas zamolio na samom početku da nam date ovako jedan najuopšteniji prikaz, jednu ličnu kartu, kako bi se to reklo, vaše opštine. Pa ja u zadnje vreme zaista koristim i često ističem da kada je neko odlučivo gde će da neko živi, mi Gradištanci smo malo bili u prednosti. Imamo reku Dunav, gde je Gradište smešteno na samoj obali Dunava, imamo reku Pek koja se uliva u Dunav ovde na 500 metara od nas gde smo sada i gde se na toj reci još na nekim mestima ispira zlato na onaj stari način, i imamo Srebrno jezero koje postaje poznata turistička destinacija ne samo u našem Braničevskom okrugu nego u čitavoj Srbiji, pa i šire, pre svega kad kažem šire mislim na Rumuniju, Austriju i tako dalje, jer imamo sve više stranaca ovde. Takođe što karakteriše naš kraj i što gaje naše ambicije za razvoj turizma je da u okruženju od 150 km otprilike od nas živi negde oko 4 miliona ljudi. Beograd sa 2 miliona, Kragujevac, Smederevo, Palanka, Plana, Požarevac, Temišvar u Rumuniji koji dobija sve više naše pažnje da bi privukli gosti iz Temišvara, Rešica u Rumuniji. Tako da u sistemu velikih brojeva dovesti 10% od tih ljudi, pa je to velika stvar i to je naš ciljni zadatak. Inače, opština Veliko Gradište je mala opština, ima negde 23.500 ljudi koji žive u 25 seoskih naselja i samom gradu Velikom Gradištu koji ima oko 6.500 ljudi. 5.000 ljudi su u inostranstvu, znači negde 20%. Opština je uglavnom poljoprivredna, industrije, postoji fabrika ulja, farma svinja i junadi, odnosno čelične konstrukcije, bivši pogon zastave, mlin, ramski rit sa svojom proizvodnjom, ali su to sve fabrike koje uglavnom ne rade, znamo i Moda, bivša poznata kožna konfekcija i galanterija, koja više ne rade nego što rade, ali ja ću nekoliko reći da kažem kasnije o tome. I naša glavna preokupacija, glavni planovi se svode na razvoj poljoprivrede, a pre svega turizma. Pomenuo sam da imamo Srebrno jezero, da imamo svake godine napredak u turizmu, da je pre 10 godina načinjen glavni preokret kada je došao naš investitor, da su za ti ovih 10 godina nikli novi hoteli, sportski tereni, akvapark, turistički brod, marina, restorani i tako dalje i tako dalje. Da smo i ove godine imali sezonu gde smo imali negde oko 100 do 120 hiljade noćenja, negde oko 500 do 700 hiljade ljudi prođe kroz Srebrno jezero i to nam daje ozbiljne ambicije da razmišljamo o razvoju turizma.
Mi to želimo, mi ozbiljno radimo na tome, svake godine gostima nudimo nešto novo, to ćemo da radimo i narednom periodu. Gospodine predsjedniče, pomenuli ste cifru od 5000 ljudi koji su na tom takozvanom privremenom radu u inostranstvu, to je neka zajednički imenitelj i vaše i naše opštine Petrovac na Mlavi, pa eto, prosto me zanima, pretpostavljam i naše gledalce, kakvu saradnju tu ostvarujete, ima li saradnje sa tim ljudima, imate li ono kontakte sa našim tim klubovima, sa onom udruženjima, njihovim asocijacijama, dakle, tamo u zemljama u kojima se oni nalaze? Pa imamo, međutim, ja nisam zadovoljan na kom je to nivou. Pokušavamo, evo sad smo ustrojili evidenciju svih naših ljudi u inostranstvu za prvo vreme, imamo kompletnu evidenciju, pa bar da im čestitamo slavu, što kaže, ili rođendan tim ljudima. Na njihovi smo usluzi kada dođu ovde i kada se interesu za neke investicije, kontaktiramo sa tim našim klubovima, najviše u Beču i malo u Trstu, ali mislim da to može i mnogo kvalitetnije. Treba tim ljudima više da priđemo, da ih na neki način pokušamo da vratimo ovde i da ulažu taj svoj kapital na Srebrno jezero i u našu sredinu. Naravno, situacija tamo više nije laka, prema informacijama koje ja imam, i tamo se sada teško živi, teško se dolazi do posla, ali svakako ta saradnja treba da se digne na jednu stepenicu više, da bi se taj kapital vratio u Srbiju, vratio u ovaj kraj odakle su otišli, jer tu je velika krivica i tih ljudi, i nas ovde u opštinu, i države, jer taj kapital je uglavnom u ranijem periodu ulagan, videli ste, u ove prelepe kuće, možda u poljoprivredne mašine, nije ulagan u neku proizvodnju. I to treba u narednom periodu da pokušamo da ispravimo, da ovde u Velikom Gradištu pre svega ljudi ulažu u turizam. Dešava se, mi imamo nekoliko povratnika koji su u zadnji 2-3 godine napravili apartmane, napravili objekte, restorane, i u narednom periodu ćemo da im budemo na usluzi. Kada je u pitanju ta priča o investicijama i investitorima, a u nekom narednom delu emisije ćemo svakako tome posvetiti možda i najviše pažnje, ono što ti ljudi koji žele da ulože svoj potencijal, žele da ulože svoj kapital, je neka ta politička klima, sigurnost i tako dalje. Koliko vi kao opština brinete o tome u tom smislu i u nekom infrastrukturnom, da se tim ljudima koji bi eventualno došli s nekim investicijama obezbedi sve ono što je njima potrebno? Videli smo, svedoci smo da imate dobar put odavde iz pravca Požarevca, dakle smo mi naišli i tako da, što je jedan recimo od uslova. Pa to je osnovni preduslov, znači kada gosti dođu u Veliko Gradište na jezero, treba da dođu dobrim putem. Ja evo mogu da dam informaciju da se radi projekat brzog puta ili poluautoputa sa 4 trake koji treba da spoji autoput sadašnji, Gradište i Golubac. Tako da će još brže da se dođe do Velikog Gradišta i Srebrnog jezera. Prema nezvaničnim informacijama koje ja imam, to bi trebalo da počne da se radi 2020. godine. Inače, ljudi vole da dođu u čistu sredinu. Mi se trudimo i svake nedelje naši radnici sakupljaju smeće od granice Požarevca do jezera, na jezeru, od granice Golubca, od pravca Makca, sa svih ulaza u Gradište, jer želimo da gostima zaista pružimo to zadovoljstvo. Drugo, te investicije o kojima ste vi pominjali, želimo da kroz kulturno leto, a ja ću da pomenem da naša turistička sezona na neki način počinje, evo, već odmah posle Nove godine. Imamo doček Srpske Nove godine ovde na trgu ispred opštine. Posle toga imamo ciklokros, prvenstvo Srbije u biciklizmu na jezeru, gde dođe 100 i nešto takmičara. Posle toga imamo polumaraton od ovde iz gradskog parka do Zatonja. 23 km se trči. I onda nastaje ono čitava letnja sezona. 1. maja imamo čuveni promajski uranak koji postaje brend Srebrnog jezera, gde dođe nekoliko hiljade mladih ljudi iz Beograda i svih krajeva Srbije, gde muzika svira 48 sati bez prestanka. 1. maja imamo dane cveća i meda u selu Kusiću i u Velikom Gradištu na trgu. Onda idu Carevčevi dani posvećeni našem čuvenom violinisti Vlastimiru Pavliću Carevcu. Ove godine je 25. jubilarni festival i mislim da će da
napravimo i male iznenađenja. Imamo takmičenje posle toga u spremanju riblje čorbe, čuvene alaske večeri, 53. će da budu ove godine. Prošle godine je bilo 240 takmičara, nema gde više da stanu u parku gradskom, ali to je lepo. Zaista se ljudi zabavljaju. Onda imamo pasuljijadu posvećenu pasulju Gradištancu koji jedino može da uspeva u ovom kraju, nažalost ga sve manje ima i mi kroz ovu manifestaciju želimo da ga vratimo, da se ponovo seje taj pasulj koji je zaista jako kvalitetan. Svi ga krste kao Gradištanac, ali to nije Gradištanac, jer zbog klime, verovatno zbog Dunava... Ima načina da vi to zaštitite kao neki vaš brend. Pa prvo mora da ga vratimo u proizvodnju, ali i to pokušavamo kroz ovu manifestaciju. Imamo Međunarodni filmski festival posvećen ekološkom i turističkom filmu, imamo prvenstvo u odbojci na pesku, prvenstvo Srbije, imamo čuveni šahovski međunarodni turnir gde prošle godine bilo 400 takmičara iz inostranstva. Kad sam delio medalje, kada su mi rekli, upoznali su me sa takmičarom koji je došao iz Čikaga da igra šah u Gradište i jedan iz Južne Afrike. Ja sam bio malo prijatno iznenađen da su ljudi došli tu. I imamo još niz drugih manifestacija, Jepurijadu u Topolovniku, veliki fudbalski turnir u Velikom Gradištu, razne druge manifestacije, tako da ljudima zaista možemo da pružimo gitarijadu, ne znam da li sam spomenuo, ljudima možemo da pružimo zadovoljstvo da dođu na jezero i da imaju čime da se zabave. Imamo naše ustanove, kulturni centar koji ima svoje predstave, folklor i tako dalje, gradski muzej koji može da se obiđe, crkvu, biblioteku, sve druge javne ustanove koje veoma dobro rade i naravno imamo čuveni kamp, košarkaški kamp Miloša Teodosića koji već 3 godine radi u Velikom Gradištu. Ove godine su imali preko 1000 dece koje su učila košarku, bilo je 7 smena po 150 dece, 150 nešto, i bilo je, to je zaista svetski kamp, jer je bilo u jednoj smeni 30 nešto Kineza, u jednoj 15-16 Turaka, bilo je tu Grka, Austrijanaca, Nemaca, Slovenaca, Šveđana, tako da je mnogo lepo kada se ode na Srebrnom jezeru, Srebrno jezero i vidi to. Renomirani su treneri tu, naravno Miloš Teodosić i čitava njegova ekipa iz reprezentacije obilaze taj kamp svake nedelje. Imamo infrastrukturne objekte sa kojima zaista možemo da se pohvalimo. Imamo 4 košarkaška terena vrhunska na Srebrnom jezeru sa tartanom koje su završena prošle godine, sportska hala koja se gradi na Srebrnom jezeru od 1700 kvadrata i gde planiramo da je završimo u 2019. godini i gde mislimo da pored košarkaškog kampa otvorimo i odbojkaški kamp, jer Gradište je centar odbojke. Ja ću da pomenem da mi mnogo ulažemo u sport i da su omladinci naši, odnosno srednjoškolci i osnovci prošle godine bili prvaci Srbije odbojci, da su srednjoškolci predstavljali Srbiju na svetskom prvenstvu u Češkoj, osvojili su 3. mesto, mi smo kao opšte nagradili, jedni i drugi su dobili vrlo kvalitetnu sportsku opremu, kompletnu, a srednjoškolcima za taj uspeh, jer su 3. u svetu, smo priredili doček ovde u Velikom Gradištu i poslali smo ih 5 dana u Istanbul. Kad se već kod tih nagrada pomenut ću da svi naši učenici koji osvoje prva mesta u Republici dobijaju laptopove, druga i treća mesta računare, tako da hoćemo da nagradimo rad, jer mislimo da investicije u prosvetu su najbolje investicije koje se vrlo kvalitetno vrate, pa da kažem, da pomenem i da smo kupili 54 pametne table, gde jedna košta 1500 evra i to poklonili školama radi kvalitetnije nastave. Što se tiče drugih infrastrukturnih objekata, vrlo je važno pomenuti sledeće. Tamo imamo, pomenuo sam šta imamo. Radi se prvi zatvoreni bazen u okviru hotela Danubija Park, ja očekujem da će do naredne godine da bude završen. Radimo vodovod gde smo dobili sredstva od evropskih fondova i gde moram da kažem da smo stavili akcenat na evropske fondove i prekograničnu saradnju, da imamo vrlo kvalitetnu ekipu koja te poslove radi, da smo do sada realizovali nekih 15 projekata u vrednosti od oko 12 miliona evra, da trenutno imamo 2 projekta koji su u fazi realizacije i 2 imamo informaciju koja su prošla
ocenjivanje, iduće godine bi trebali da nam je odobre. Najveći projekat koji smo dobili je vodoizvorište Ostrvo, 4,7 miliona evra, i gde je urađeno samo vodoizvorište, znači bunari, fabrika vode, 8 km cevovoda koji prolazi ispod jezera, rezervoar na brdu iznad Kumana, i počeli smo da realizujemo doturanje vode prema selima. Gradište ima sada obezbeđeno oko 200 litara vode u sekundi. Sva sela kada budu dobila vodu, moći će da trošimo oko 100 litra. Znači imamo praktično 100 litra vode viška i obezbedili smo vodu za jedan duži vremenski period. Planiramo, sada završavamo vodu do Topolovnika, a očekujemo da u narednoj godini završimo do Rama i radimo projekat da voda ide do Makca. Tako da u naredne 3-4 godine svako selo u Velikom Gradištu će da ima zdravu pijaću vodu. Isto tako pomenuću da smo završili vodovod u Kurjaču, Stiški vodovod, da su dobili vodu Kurjače, Majlovac i Sirakovo. U Kurjaču već imamo 70 priključaka. Planiramo da Majlovac i Sirakovo u 2019. dobiju priključke i da zatvorimo i taj deo terena što se tiče zdrave pijaće vode. U Velikom Gradištu, u samom Velikom Gradištu, radimo vodovod i kanalizaciju. Gradište inače pokriveno negde 70% kanalizacijom i ovo što sada radimo je na neki način priprema za sistem za prečišćavanje otpadnih voda koji treba da se u narednom periodu radi, jer smo svesni da bez toga nema razvoja turizma. Obezbedili smo zemljište, uradili deo projektne dokumentacije i spremni smo, kada se obezbede sredstva, da to realizujemo. Naravno, bez asfaltnih puteva nema govora da razvijamo turizam. Mi smo ove prošle, odnosno 2018. i 2017. godine asfaltirali negde 20 km seoskih ulica i negde oko 15 km gradskih ulica. Neki 15 ulica smo asfaltirali i šetnih staza u samom gradu, u Velikom Gradištu. To planiramo da nastavimo i u narednoj godini, da se asfaltira još nekoliko gradskih ulica. Urađena je LED rasveta, kompletno je zamenjena LED rasveta i to je partnerstvo, javno-privatno partnerstvo urađeno pod pokroviteljstvom Ministarstva energetike. To već funkcioniše i pokazuje se vrlo velike uštede oko toga. Urađena je ambulanta u Srednjevu, vrlo je opremljen dom zdravlja, znači sve u svrhu razvoja turizma, jer kada gosti dođu mora da ima i kvalitetno zdravstvo. Kompletno se uređuje Ramska tvrđava, Turska je uložila oko 1.200.000 evra, što će da bude još jedan biser turizma, i ja upravo to vrlo često pričam i pokušavam da napravim jednu spregu opštine Požarevac, Gradište i Golubac. To je nešto što se upravo čekam da završite, i hteo sam da vas pitam kako ste zadovoljni tom saradnjom, jer kad pričate o turističkim potencijalima vaše opštine, koji su neosporni, dakle, meni nekako kroz glavu prolazi upravo Kostolac, Viminacijum, Požarevac, tako sa svojim nekim turističkim potencijalima, sa druge strane Golubac, tvrđavu ste pomenuli, Ramsku, Golubačka tvrđava, dakle, kako ste postojili ta saradnja i imali prostora da se u nekom narodnom periodu unapredi? Pa evo, ja da budem iskren, polovično sam zadovoljan saradnjom. Pokušavam da napravimo, ja mislim da mi nismo konkurencija, da mi imamo jedan turistički proizvod i ne treba da posmatramo sebe kao konkurenciju. Pokušavam da napravimo jednu priču. Prošle godine sam uspeo sa gradom Požarevcom da napravimo zajedničku prezentaciju na sajmu turizma turističke ponude, sa Golubcom nažalost nismo, ali mislim da idemo u dobrom pravcu da napravimo jedan štand na sajmu turizma, da zajednički predstavimo, jer kako ja vidim razvoj turizma? Znači, dođu ljudi na jezero, budu par dana tu, onda im treba omogućiti da obiđu Viminacijum, da obiđu Ljubičevo, da obiđu Ramsku tvrđavu, koja će da bude završena i gde pravimo pristan za putničke brodove, da obiđu Golubačku tvrđavu, da obiđu manastire Nimnik i Tumane, jer to treba da vide, to treba pokazati ljudima. I mislim da čak u budućnosti treba napraviti jednu turističku organizaciju. Nema razloga da sebe smatramo kao konkurencija, jer ovako samo možemo da dobijemo. I mislim da u tom pravcu treba da idu razgovori i naši planovi u budućem. Kada sam pomenuo, treba pomenuti i naše crkve u koje ulažemo. Recimo, pravimo novu crkvu u Češtovoj Bari,
sređena je stara crkva koja je istorijski spomenik u Kisiljevu, gde opet je to pored jezera da vide gosti koji dođu. Pomenuću i pohvaliću građane koji su izdvojili sredstva, pre svega ljudi iz Doljašnice koji su izdvojili, ja mislim, preko 90.000 evra za asfaltiranje ulica, gde su udružili sredstva sa opštinom. Češljeva bara preko 100.000 evra za izgradnju crkve i nešto za asfalt, Ljubinje za asfalt, tako da ima odaziva. Ljudi se, kada se počne nešto da radi, u zavisnosti od rukovodstva mesne zajednice, izdvajaju ta sredstva. Tako da želimo i u narednom periodu da gradimo te infrastrukturne objekte da bi mogli ljudima to se ponuditi. Kako ste zadovoljni? Vi ste očigledno jedan energičan čovjek, ambiciozan, imate želju i volju da pokrenete neke stvari ovako, dakle, i da im date zamajac. Kako ste zadovoljni? Prate li vas vaši saradnici, pominjate mesne zajednice ovako ovde? Kako je inače situacija što se odborničkih grupa tiče, ta politička situacija, nekako ne možemo bez toga? Ste zadovoljni radom vašeg lokalnog ovde parlamenta? Pre nego što dam jednu ocenu oko toga, ja bi samo sam ispustio da pomenem gasovod koji se radi, što je vrlo značajna investicija za nas i prema informacijama sa sastanka sa investitorima, gas bi trebao da dođe u Veliko Gradište sredinom naredne godine. Znači, to je vrlo značajno i što se tiče aspekta privrede, i što se tiče turizma, i za zatvorene bazene i tako dalje. Saradnja i lokalni parlament. Pa prvo moram da kažem da sam jako zadovoljan saradnjom sa vlade Srbije, sa vladom Republike Srbije. Zaista smo naišli na razumevanje vlade Republike Srbije i kod asfalta, i kod sportske hale, i kod sportske terena, pre svega ministarstvo privrede, ministarstvo turizma, gospodin Ljajić, evo pre neki dan je bio ministar Šarčević, bilo je, ministar Lončar je bio, Ljajić je bio nekoliko puta, Ljajić je potpisao protokol o saradnji sa Turskom oko Ramske tvrđave, tako da... Propustili smo to da kažemo, kada očekujete završetak tih radova? Ja očekujem, bedemi su završeni, ostaje da se uredi prostor unutra iz polja, bili su i ljudi stike pre 10 dana kod mene, precizirali smo i očekujem do, da kažem, leta da to bude gotovo. Ali mi smo počeli već da je koristimo, držali smo Ramske sutone, pesničko veče, u Ramu, međunarodno pesničko veče gde smo imali gosti iz Rumunije. A što se tiče saradnje na lokalu, ja to ne shvatam kao politiku i uspeli smo u lokalnom parlamentu to da nametnemo, da to bude posao, jer to je zaista posao. Nije politika ako asfaltiramo ulice, ako pravimo vodovod. Politika treba da se vodi na nivou Republike Srbije, Republičkog parlamenta, gde se donose zakoni. Mi ovde, evo recimo, sad smo imali zadnju skupštinu kada smo usvojili budžet prošle nedelje, odnosno ove nedelje, gde je od 31 prisutnih odbornika 31 glas je dobio budžet. Znači, nije se postavilo pitanje da li je to naprednjak, socijalista, Srpski pokret obnove, demokrata, grupa građana. Ljudi su procenili da je to okej, glasali i to je dobro. Hajde da se kritikujemo da li smo dovoljno uradili, da li treba da radimo vodovod ili asfaltiranje možda u onoj ulici ili ovoj. Ali nemoj da se političke teme nabacujemo na lokalnom parlamentu, izgubit ćemo i vreme i energiju, tako da smo uspeli to i to ide kako valje. I ja mislim da u tom pravcu treba nastaviti u Velikom Gradištu, jer samo tako možemo bolje i kvalitetnije da razvijemo grad. Gospodine predsedniče, na početku razgovora smo pomenuli te investicije, privreda je nešto, znači uz neosporne razvojne potencijale koje imate, a sami ste ih naveli na početku i akcenat na njih stavljate, to su turizam i poljoprivreda, pomenuli ste neka privredna preduzeća koja ne rade ili rade na minimum kapaciteta, ima li šanse da u nekom narednom periodu nešto od toga, da dođe neki investitor, da se pojavi, imate li neke pregovore, neke nagoveštaje da bi tako nešto moglo u nekoj bliskoj budućnosti da se i desi? Naravno da ima i mi kada smo išli u izbore, znate, ja volim da izađemo pred ljude, da im vrlo jasno kažemo šta obećavamo, i da kada dođe svake godine da im podnesemo izveštaj šta radimo. Jedno od glavnih obećanja je bila da ćemo da se borimo da fabrika ulja, koja je okosnica razvoja naše opštine, proradi. I ja sa velikim zadovoljstvom mogu da kažem da je fabrika ulja prodata, bila je u stečaju nekoliko godina. Ja sam pre neki dan imao sastanak sa novim direktorom fabrike ulja, već su primili jedan broj radnika, odnosno vratili one stare radnike, imam informaciju od njega da fabrika treba da zaposli negde oko 70 radnika direktno u proizvodnji
i indirektno je vrlo značajna za naše poljoprivredne proizvođače koji treba da imaju gde da plasiraju svoje uljane kulture. U martu mesu treba da proradi fabrika. Naravno, razgovarali smo i o nekim budućim drugim investicijama gde, evo, ne bi ja baš mnogo puno kod toga, rafineriji itd., ali mislim, gledajući ozbiljnost čoveka koji je kupio fabriku, firme koja je to kupila, mislim da će to dobro da se radi. I to je moje, mogu da kažem, pored ovih infrastrukturnih objekata i svega ovoga, mislim da je to najveći uspeh ovog tima koji će da se desi u ovom mandatu. Drugo, mlin je prodat, isto nije radio nekoliko godina, kupila ga srpsko-italijanska firma, ja očekujem da proradi do sezone žetve, zaposlio neki 30 ljudi, što za jednu malu opštinu nije malo, ali u drugoj fazi planira da radi kolače za izvoz. Treće, odnosno imamo dve vrlo značajne investicije, 200 hektara zemlje u Ostrovu je dato u dugogodišnji zakup, Ministarstvo poljoprivrede i opština smo dali u dugogodišnji zakup čovek koji je vlasnik hladnjače Braničevo i koji je počeo već nekoliko desetina hektara i zasadio voćem, investicija 4,5 miliona evra i gde treba da zaposli negde oko 70 ljudi i u Požeženu 150 hektara je dato u dugogodišnji zakup i sklopljen je ugovor sa planom, investicionim planom, gde ove godine, odnosno 2019. očekujem da počne izgradnja elektrane na biomasu. Zemlja će da služi inače za proizvodnju biljaka, neke čičoke ili kako se već zove trave, koja daje veliku biomasu i gde on treba da zaposli neki 30 ljudi. Tako, to kada se desi, Gradište bi, računajući turizam, računajući poljoprivredu, a pregovaramo ozbiljno sa novim vlasnikom fabrike ulja da ulaži u naša sela i da ugovara proizvodnju voća i povrća, jer je ovo povrtarski kraj, to bi onda Gradište bilo zaista jedna opština koja bi rešila neki način dosta svojih problema. Inače, mi dalje mislimo da investiramo i u infrastrukturne objekte, pomenuću da nam je iz Kancelarije za izgradnju odobreno da kompletno renoviramo Dom zdravlja i muzičku školu, otprilike renoviranje Doma zdravlja će da iznese negde oko 1 milion evra, muzičke škole negde oko 300.000 evra, da završimo tu sportsku halu koju smo započeli, gde treba da se napravi i odbojkaški kamp koji sam ja pomenuo, pomenuću da smo Celti iz Viga ponudili terene, čekamo njihov odgovor, rekao sam to, ali sad posebno to podvlačim, da i dalje organizujemo manifestacije, da završimo vodovod do Rama i da uradimo projekat do Makca. Dobili smo sredstvo od Evropske unije da uradimo projekat šetno-bicikličke staze od Rama do Zatonje i do Velikog Gradišta, da završimo asfaltiranje puta Ram Topolovnik koji je završen otprilike 2/3 i gde je posle 15 godina rešen problem urvine, čuvene zatonjske urvine koje je i taj prostor presvučen asfaltom i na taj način da isto tako intervenišemo sa još nekoliko objekata na samom Srebrnom jezeru oko uređenja, produžetku uređenja plaže, sanacija svih objekata na plaži, vodoskoka itd. Da i dalje budemo prisutni po selima gde će da pomažemo mesne zajednice, odnosno da izdvajamo sredstva, jer mi izdvajamo svake godine sredstva za mesne zajednice gde oni sami odlučuju kako će da troše ta sredstva. Tako je. Niste mi evo već i odgovorili na ovo moje sledeće pitanje, ja ću ga ipak reći pa ćete vi nešto možda pridodati tu što je možda ostalo nedorečeno. Kad ste pomenuli malo pre da je budžet usvojen tako jednoglasno, konsenzusom, dakle, pretpostavljam da ste pričali za budžet za narednu 2019. godinu i to su otprilike što ste naveli, to su neke, pretpostavljam, i stavke na koje će ići ta sredstva. To su uglavnom, pored toga, znači sredstva će da idu i za funkcionisanje svih javnih preduzeća i ustanova, gde ja moram da pomenem da sam jako zadovoljan kvalitetom rada naših školskih ustanova, da imamo 3 osnovne škole i 1 srednju školu, gde svake godine ulažemo u obrazovanje. U centralnoj školi u Gradištu smo u saradnji sa Ministarstvom prosvete uradili nove podove, toalete, tišleraj,
Očekujemo da nastavimo oko sređivanja kotlarnice, klupa i tako dalje. Školu u srednjem, gde je ministar prosvete došao, obišli smo i gde je novi objekat od 2000 nešto kvadrata završen 70%, očekujemo da ga u 2019. završimo, jer ova škola pokriva desetak naselja, znači pola opštine. U dečjem vrtiću radimo, i debelo su odmakli radovi, radimo uz pomoć ministarstva bez portfelja koje vodi Slavica Đukić-Dejanović, radimo sportsku halu za tu dečicu iz vrtića i još dve prostorije da se proširi vrtić i kompletno sređivanje kuhinje u vrtiću, vrednost investicije 32 miliona dinara. Znači, to su sve neke investicije koje u narednom periodu treba završimo. Da sredimo fasadu biblioteke, da otvorimo crkvu u Češovoj bari. Mi svake godine, pored te crkve koju završavamo, pomažemo još nekoliko crkva sa par stotina hiljade da reše neka svoja ta pitanja. Tako da sam ja jako zadovoljan kako te naše ustanove funkcionišu. Kulturni centar, naravno, da pomažemo decu koje igraju folklor, dramu i tako dalje. Sport, gradištanski sport, koji je zaista izvanredan i gde ja kažem niti manje grada, niti više sporta i gde mi planiramo u narednom periodu da uložimo u tu decu, jer bolje deca se bave sportom nego da se bave nekim neželjim stvarima. I naravno, ulagat ćemo sredstva iz budžeta i u socijalu. Mi imamo zaista razvijen socijalni program. Procenili smo da situacija je još dosta teška, da treba pomoći ljudima i mi za svaki sklopljeni brak u Velikom Gradištu dajemo po 20.000 dinara, za svako rođeno dete 15, 20 ili 25.000 dinara, u zavisnosti da li je prvo, drugo ili treće dete, plus 50.000 dinara ako majka nije zaposlena. Da ja primam majke, evo sad preksutra imaću prijem gde je rođeno 21 dete u zadnjih dva meseca, da im pored toga damo sedište, svaka beba rođena dobije sedište za auto i naše javno komunalno preduzeće dariva besplatan parking za godinu dana. Onda dajemo besplatnu užinu za osnovce, imali ih nekoliko stotina koji ispunjavaju uslove da dobiju besplatnu užinu. Srednjoškolci koji ispunjavaju uslove imaju oko 200, besplatan prevoz. Studenti jednom mesečno mogu da dođu iz mesta studiranja u Gradište i da se vrate o trošku opštine koji ispunjavaju uslove, stipendije dajemo, pomoć u hrani, lekovima i tako dalje i besplatnu van telesnu oplodnju. Želimo na taj način da pomognemo našim građanima koliko smo u mogućnosti, naravno, da lakše se ovaj krizni period prebrodi. Tako da imamo budžet koji je negde oko 800 miliona 795 za narednu godinu i znači pored ovih investicija koje sam pomenuo imat ćemo i ova druga održavanje svih objekata sportskih, a imamo ih dosta i drugih objekata i naravno svake godine želimo da ponudimo gostima koji dođu na Srebrno jezero nešto novo. Znači da se uredi plaža, da se redovno kosi trava, čisti, održava, jer bez toga nema turizma. Naravno. Nekako smo u ovom razgovoru, mislim zaista ste, ovo su neke impozantni podaci za relativno malu opštinu. Recite nam, na samom, dolazimo polako do završetka ovog našeg razgovora, nekako smo se fokusirali, bili na Srebrno jezero, a pomalo čini mi se zapostavili reku Dunav. Kakvi su tu potencijali? Tu imamo i onaj brod koji ide, tu imamo ribolovni turizam, nismo pomenuli, imate li tu ovako ponešto ono? Pa naravno, mislim da je, znate, mogli bi da pričamo satima i mislim da je ova emisija interesantna. Reka Dunav je bogatstvo, ja sam rekao na početku vaše emisije da smo zaista srećni što smo tu, preko Dunava je Rumunija, da će Bog kad jednom budemo u Evropskoj uniji, da se otvara prostor za lovni turizam, jer su ove brda su obronci Karpata i tu ima zaista kvalitetnog divljači, a pomenuću da mi sve više lovaca imamo što se tiče pernate divljači, fazana, divlji svinji i tako dalje ovde na našem terenu, sve više Italijana koji dolaze i tu vidimo šansu i naravno ribolovaca. Vi imate u sezoni kada ne može da se prođe i damom, počeo od samog grada do jezera, od ljudi koji se bave pecanjem i tu vidimo isto tako našu šansu. Želimo da produžimo turističku sezonu. Leti juli, avgust, pa ajde i septembar, nema problema.
ali onda treba dovesti ljude i u jesen i u rano proleće, da li su to ekskurzije, da li su to sportisti na pripreme, da li su to ribolovci, lovci, i tu vidimo šansu da se produži sezona i da ljudi, a imamo oko 400 ljudi koji sad žive od turizma, da li su to konobari, ljudi koji izdaju sobe, kuvari i tako dalje, da imaju znači egzistenciju i da mogu da obezbede svoj prihod, da mogu tog da žive. Inače, moram da kažem dve vrlo važne stvari. Kako smo ovaj košarkaški kamp napravili? Niklo je otprilike nekoliko stotina, otprilike 400 do 500 soba, odnosno apartmana koji se nude građanima. Neki su završeni, neki još se u fazi završetka, što je dobro. Jer znate, 1000 dece koji su bilo, kamp nam je ove godine recimo napravio 20.000 pansion dana, šahovski turnir 6-7.000, veslački centar Srbije koji postoji nekoliko hiljada pansion dana. Kad se to sabere, to je jako dobro. Ali rekao sam, 1000 dece koji su učila košarku, otprilike pola te dece su pratili roditelji koji dolaze i smešte se u druge smeštene kapacitete i dođu da budu sa svojom decom tu. Tako da je to dobra stvar i mi ćemo to da negujemo i dalje. I druga stvar, naša šansa je Rumunija. Mi smo imali prezentaciju i u Temišvaru, na trgu Temišvaru, gde ja zahvaljujem našem konzulatu, konzulu koji je bio tu, Javoru Radovankoviću, Srbinu iz Temišvara koji drži restoran u centru Temišvara, koji nam je mnogo pomogao kod toga, gradonačelnik Temišvara, bilo je 35 televizijskih kuća na toj promociji gde smo naši ugostitelji i naš folklor zaista pripremili fenomenalnu prezentaciju folkloru s izvođenjem svojih igara. Ugostitelji su spremali riblju čorbu, ribu, roštilj, pasulj, gradištanac, tu je bila masa sveta i u Rešci isto tako bilo. I verujte da imamo svakog vikenda gosti iz Rumunije. Jer naši ugostitelji imaju kvalitetnu hranu, dobar smeštaj, tako da tu vidimo šansu, znači da od onih 4 miliona ljudi koje sam ja pomenuo u okruženju, pokušamo da dovedemo veći broj. Ove godine smo prvi put bili prisutni u Beču na sajmu turizma. Sad ćemo ponovo da idemo, ima naših ljudi tamo, veliki broj ljudi koji živi i rade tamo, a i gostiju, jer biciklizam postaje vrlo značajan. Skela u Ramu, kada pređu gosti iz Banata u Ram, vide Ramsku tvrđavu i onda biciklama dođu do Gradišta, idu dalje prema Golubcu i prema Crnom moru, i želja nam je da dovedemo i Nemce da dođu da budu naši gosti. Imamo ih sve više biciklista, vi ste možda i svedoci kad idete ovim putem, kad je lepo vreme, vrlo često ih srećemo. Tako da imamo vrlo ambiciozne planove, turizam je budućnost ove opštine i veza sa poljoprivredom. Kada dođe 600.000 ljudi ili 700, koliko sam ja pomenuo, da prođu kroz jezero preko godine, mora nešto da jedu. To je šansa za naše poljoprivredne proizvođače da proizvode hranu, da tu hranu plasiraju ovde. Mi smo kompletno sredili našu gradsku pijacu, to je sad jedna prelepa pijaca. Planiramo da povežemo grad i jezero, šetna stazom je već to povezano. Planiramo da sredimo glavnu ulicu već u narednoj godini, da počnemo to, da je napravimo kao što je bila sa Kaldrmom, nešto ala Knez Mihajlom, da gradski park nastavimo sa uređenjem, tu ima spomenik Carevcu, ima spomen bista Žanke Stokić koja je rođena u Velikom Gradištu, imamo naš Miloje Vasić, akademik koji je otkrio Vinču i Lepenski vir, gimnazija naša dobila njegovo ime, imamo gradski muzej sa prelepim eksponatima. Videli ste u hodniku opštine smo imali smo nekoliko slikarskih kolonija koje su se držali na jezeru i videli ste da smo napunili hodnik opštine slikama. Napravili smo praktično od opštine jednu veliku galeriju. Sada želimo to da širimo i u gimnaziju, dom zdravlja i druge javne ustanove kako budemo dobili te slike. Želimo da budemo grad kulture, sporta, turizma i poljoprivrede. I jedna čista i zdrava sredina. Gospodine predsedniče, na samom smo kraju, mi vam kao televizijska ekipa, dakle iz Petrovca na Mlavi, zahvaljujemo na ovom razgovoru, želimo vam da u ovoj nastupajući 2019. najveći deo ovih vaših planova i ambicija i ostvarite, i da eto, da se vidimo u nekom narednom
periodu, možda recimo krajem te 2019. da posvedočimo da ste najveći deo ovoga što ste ovako isplanirali i ostvarili. A sad ću poslednjih minut dva ovog našeg razgovora da dam vama da se obratite i našim gledocima i svojim sugrađanima sa, evo ova jelka, predivna jelka koja se nalazi levo od vas, podsjeća nas da smo u ovim predprazničnim danima i da uputite neku novogodišnju i božićnu čestitku vašim sugrađanima i našim gledocima. Pa evo, meni je zadovoljstvo što ste vi danas ovde, zaista mislim da su vaše emisije gledane i što smo ljudima prezentovali šta planiramo i šta smo uradili. Pazite, to nije nešto što možda se sakrije. I kada su mene pitali šta je razlog što sam tako dugo u opštini, ja sam rekao da jedan od razloga je što ljudima treba reći istinu uvek. Znači, ono što planiraš, reći mu šta planiraš i dati mu izveštaj. I ja se potpuno slažem sa vama da se vidimo, Bože zdravlja, 2019. krajem 2019. da napravimo jednu emisiju šta smo obećali i da vidimo šta smo od toga realizovali. Ja na kraju zaista, naš moto, a rekao sam da je turizam nešto što mi vidimo kao glavno zanimanje naših građana u budućnosti, naš moto je da kada nam gosti dođu u Veliko Gradište i na jezero, da nam se ponovo vrate. Do sada smo uglavnom uspeli da to realizujemo i ja sam jako zadovoljan i sa pohvalama od strane ljudi koji dolaze u Veliko Gradište. Skoro je bila jedna žena iz Švajcarske koja je vrlo ocenjeni umetnik, vajar, čak nam je posle toga ponovo se vratila u Gradište, došla je da je primim tu i htjela je samo na minut, ostali smo sat i po. Poklonila nam jednu skulpturu i rekla je da je, kada je prvi put krenula za Srbiju, krenula je sa nekim predrasudima da smo mi, Bože moji, divljaci. Ona je bila tako zadovoljna kako smo je dočekali, promenila je kompletno mišljenje i o Srbiji, o Velikom Gradištu, jako je zadovoljna bila kako grad izgleda, Srebrno jezero i tako dalje, i to je naše zadovoljstvo. To govori da dobro radimo i idemo u dobrom pravcu. Ja bi pred ove blagdane, pred predstojeće praznike, čestitao svima vama, vašim gledalcima, a posebno ljudima sa teritorije opštine Veliko Gradište, Novu godinu, Božićne praznike, poželeo im mnogo zdravlja, uspeha i sreće. Hvala lepo, i mi vama isto tako, i vašim, dakle, sugrađanima, vašim saradnicima ovde u opštini Veliko Gradište. Poštovani gledalci, i vama hvala na pažnji, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Fokusiranje, ja se nadam da ste uživali, da ste saznali ponešto novo, dakle, o opštini Veliko Gradište. Zahvaljujem se na pažnji i želim vam prijatno veče. Živeli!